početna pozicija je da je jedna noga napred, druge su na boku, imamo prvi test odavde tamo u redu, nešto odavde tamo u redu, ajmo sada, idemo, već, mi, već, već, mi, već, mi, stop. Ako je ovo u redu, onda probaj sa poskokom. Vić, mi, sad, vić, omena, vić. Vić, mi, sad, vić.